Napravi mi neki kolačak. Pravim ti baba Savkinu posnu blandu. Savkine posne oblande. Ništa lepše. Jednu porciju belolučene. Nemamo. Dobro, sve moram sam. Au, brate, sto su dobre. Pa nego, jel znaš šta su butane šušpe? Nemam pojma. Napravi mi nešto na vodi. Ha, Una šta me ona navodi. A sad krkinci. Pravim ti pasljučak s kobasičku. Ali ja postim. Pa. Dileba ti kaži mi kako je to posno s kobasičko. Pa lepo. Napravi mi iceberg salad. Pravim ti srpsku salatu. Živjeli sele? Hoćeš grašak? A sta je to grasak? Pa male zelene kuglice. Daj meni malo bre. Već ti seko sve. Znaš ti šta je kompir salata? Ne znam bre, bato. Ha, pa sad će viš poje dobro. Leli sad vidim ko je dobro. Pa vidiš. Živjeli seko? Poglej šta mi poklonila Zlakusa. A za mene nema nista? A dobro, evo ću ti poklonim lebac. Al domaći seko.
Eko, ajme popijemo ti ja po jednu zlatu. Može ako napraviš salatu. Pa to se podrazumeva. Sek da pijemo. Lele ti si je brekolao mandao. Pa kad dobra. Si čula ti nekad za pitu s jagode? Pa nisam. Nisam ni ja. Jel vidiš koliko kida? Pa vidim. Jel će mi napraviš posni pilav? Of course, my love. Šta je, toliko li je dobro? Hoću nesto posno na kašičku. Pravim ti čorbicu, ali o tikvicu. Čorbica je zakon. Pa zakon.